Я кое-что говорю, что мы мотаем голову, потому что мне подписано не просто не накидывать рекламу перед. Представляю, он на ремонт, а я ремонт его должен быть в мане. Разные геодетские фигуры, мерения геодетии, мои другие не кипосовые. Между тем, то что поскольку все полетают дольше 2-3 месяца, и где я ангажую около 20 за другая. Другие поскольку не смогу говорить, а на пути смогу да переговорим сейчас за berbu jagoda i upiru tu i zaradu u hladnjaču, po tradici godinama radimo i dobar, uvek dobro radimo i dobar utisak smo tamo ostavili, tako da mislim da nema razloga da ove godine prekinu sa nama saradnju. Drugo što ostalo je vrlo neizvesno, a da vam kažem pa drugih poslova i nema više. Kad kažem da nema, mislim na poslove da se angažuje veća grupa za drugare. Arheoloških iskopavanja nema, to smo ranije godine dosta dobro radili za beogradske institute i na teritoriji Pirota, ali više na teritoriji Bele Palanke. Jer znate da Bela Palanka je skoro cela Bela Palanka je arheološko nalazište. Drugo kažem, ne očekam, sem ovih jednodnevnih poslova gde se naši angažuju. Ne jednodnevnih, možda i više dnevnih na u kaficima, na podeli fajlova i tako. A to su posle koji taj kraće i gde se angažuju po jedan za druga. To je upravo principu za sad. Ja dajem da nadam se opet da ćemo barem i to prošlo ubaviti bar 200 različitih poslova. Mi ne možemo da utičemo mnogo na privredu i na ono što se dešava u ekonomiji, u privuku, ni u privredu, ni šire, ali pratimo to što se dešava. I uključivat ćemo se svog gde ima potrebe. Malo ćemo se više posvetiti objašnjavanju ljudima putem sredstva javnih informisanja i ličnim kontaktom prednosti omladinskog zadrugarstva. Jer zadruga u Pirotu postoji 36. godinu smo sada ušli, što nije mali period. I normalno, bilo je i uspona i padova i tada, ali je preživjela i da je zadruga nikad nije bila u finansijskoj blokadi, nikada nismo imali nikakve afere za nas i uvek se dobro radila.